Današnja epizoda je posvećena svima vama koji uzgajate na balkonima, odnosno balkon biobaštama, ali nije samo posvećena vama. Svi vi koji uzgajate na otvorenom polju možete da postavite saksije i da iskoristite višak presade kako biste organizovali saksiju za veliku berbu. Zapravo, danas pričamo o velikoj berbi iz samo jedne saksije. Podsjetit ću vas da na našem kanalu postoji playlista Balkon biobašta, jer i sama uzgajam na dva načina. Imam balkon biobaštu koja je zaista velika i baštu na otvorenom polju. I zato i upravo zbog toga vam govorim da su te kombinacije nekako najlepše. Uvek nam ostane onaj višak presade koji možemo da organizujemo u saksijama. Zapravo, svi ste već upoznati da je trag biljke sinonim za dinamiku, odnosno za veliku berbu sa malih površina i o tome je upravo reč u današnjoj epizodi. Pokazat ću vam analizu koju možete da postavite u jednoj četvorouglastoj saksiji gde možete da imate veliku berbu sa male površine, odnosno već za mesec dana vas očekuje ogromna berba kultura koje spajamo. U pitanju je julski, majski rasadnik i jesenji brzi uzgoj. Za ovu epizodu izabrala sam četvorouglastu saksiju, ali vi možete da izaberete i okruglu saksiju. Ono što je najvažnije u svemu jeste dubina ove saksije. Ovdje imamo glavne kulture, u pitanju je kupusarica iz majskog rasadnika, prema tome dubina saksije je od ključnog značaja. Analiza koju ćete postaviti na ovoj saksiji je sledeća. Možete da vidite da sam tim crvenim linijama vama napravila jednu mrežu, odnosno kockice, i da se svaka kockica odnosi na neku kulturu. A kako to praktično izgleda? Ja sam vam čak i u ovoj saksiji napravila mrežu i već sam pripremila saksiju i postavila određena gnezda i ta mreža vam ukazuje na tačnu poziciju nekih kultura. Pa recimo, ukoliko imamo prvu kockicu u kojoj se nalaze rotkvice, to vam je upravo ova kockica. Vidite da je gnezdo malo šire zato što se radi direktna setva rotkvica. Ova druga kockica, u pitanju je cvekla, tu ubacujemo jednu sadnicu cvekle i ona se ubacuje upravo na ovu kockicu. To gnezdo je nešto manje, ali je dublje, jer radimo presadnju iz julskog ili majskog rasadnika. Kada je u pitanju oznaka S1, u pitanju je direktna setva spanaća i odmah možete da vidite da je kockica nešto šira zato što ćemo raditi direktnu setvu semena. Zapravo, sve vam je ovo postavljeno u okviru te mreže. Oznaka R2 je repa, dakle ubacujemo julski rasadnik, jednu sadnicu. Oznaka K je kupusarica, ubacujemo sadnicu iz majskog rasadnika. R3 je rotkva, ubacujemo sadnicu iz julskog rasadnika. B blitva, majski ili julski rasadnik. S2 direktna setva salate ili presadnja, u zavisnosti toga da li imate sadnice. I ovde ubacujemo praziluk. Kada je u pitanju praziluk, on ide iz julskog ili majskog rasadnika i tu ćete ubaciti 2 sadnice praziluka. Osnovna greška koja se radi kod balkon biobašte jeste punjenje saksija. To je prilično namučilo naše baštovane u toku ove sezone, zato što se tim punjenjima, ukoliko su pogrešno urađena, jako često i gube sadnice. Punjenje mora da bude kvalitetno. Ova sama analiza koju ste sada pogledali mora da izdrži ne samo ove sezone, već i naredne sezone, zato što imamo smenu kultura, imamo pre svega jako zahtevne kulture u jednoj dinamičnoj kombinaciji i zato je važno da vaše punjenje uvek bude 3:2:1, zemlja, kompost, đubrivo. Ukoliko nemate vlastiti kompost, vi ćete kupiti ovaj supstrat za setvu biljaka, odnosno setvu povrća i semena voća. To je nešto što se nalazi u svakom vrtnom centru ili u poljoprivrednoj apoteci. Takođe, ta mešavina se radi i u ovim gnezdima. Ja sam na poseban način napunila ovu saksiju, o tome ću posebno da govorim, ali je jako važno da ne koristite samo supstrat za setvu ili samo kompost za setvu, zato što on nije dovoljan. U jednom trenutku biljke iscrpe svo hranivo iz tog supstrata ili komposta i posle toga biljke jednostavno ne napreduju sa svojim rastom, a kada imamo ovako zahtevne kulture, one moraju zaista da imaju tu početnu snagu, tu početnu energiju koju im daje pre svega stajnjak. Zemlja u ovom slučaju ima ulogu da sva ta hraniva nekako poveže i drži u nekakvom normalnom balansu.
A sada kako sam ja napunila ovu saksiju? Ova saksija ima jako mnogo stajnjaka. U pitanju pregoreli stajnjak koji sam nabavila za potrebe jesenje zone. Iskoristila sam baštinsku zemlju, dakle zemlju sa gredica, odnosno to je moj vlastiti kompost koji je pomešan sa zemljom. Kada sam to pomešala i napunila do 2/3 ove saksije, ja sam odozgo radila nešto slično prvom modelu. Dakle, radila sam uslovljavanje seno, posula malo stajnjaka, ponovo seno i tu sam sada napravila gnezda. Da biste uopšte mogli da razumete šta su setvena i sadna gnezda, jako je važno da pogledate epizodu Osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte. To vam je nekako početak, kao nekakva, kako kažemo, osnovna literatura da biste uopšte mogli da sejete u ovim sistemima, ali ovde su sada postavljena setvena i sadna gnezda. Recimo, ovo je sadno gnezdo, pošto u samom centru ide kupusarica. Znači, sadno gnezdo možda bude manje, ali je dublje. Sama saksija je dobro uhranjena, prema tome ovde ništa neće nedostajati tim kulturama. Setvena gnezda su šira, zato što tu je potrebno da ubacim seme. Kompletna saksija je dobro zalivena, to sada ne izgleda tako, zato što je provela izvesno vreme na suncu. Dobro je zalivena i sada je sve ovo spremno da primi seme i sadnice. Sada ćemo videti kako se ovde ubaci seme, a koje sadnice obavezno šišate i kakav izbor kupusarice ću odraditi. Sada kada napunite saksiju, morate određenim redosledom i da je sadite. Videli ste šta nam sve od kultura ide i te kulture će zaista vrlo brzo da buknu i ova saksija će biti onako puna hrane. Ali ono što prvo presađujemo u ovoj saksiji jesu sadnice, jer kada vi ubacite seme, a nakon toga sadnice, vi možete kompletno seme da poremetite, dakle seme ide poslednje i ono što ću prvo ubaciti jeste kupusarica. Sada ću vam dati savet o tome. Kupusarica koju ćete posaditi u saksiji mora da bude, kako se ono kaže, rentabilna. Dakle, ona mora dugo da vas hrani. Najveće greške koje rade baštovani u balkon biobašti jeste to što će recimo posaditi kupus za kiselje, onaj kupus koji se glaviči, ili možete posaditi kelj koji se glaviči. To nije rentabilno. Znate zašto? Zato što tu imate jedan proizvod koji ćete ubrati i vi nemate dalje korist od toga. Dakle, skidate glavicu kupusa i ostaje prazan prostor. Kada su u pitanju, recimo, mnogocvetna brokula, lisnati kej koji sada držim, ili raštan, ili bilo koja vrsta lisnatog kelja, to su vam rentabilne kupusarice za balkon, zato što ona vas 2 godine hrani. Sada kada ubacimo ovaj lisnati kelj, on će početi da daje te mlade listove koje ja berem i ponovo berem listove i naredne sezone berem listove i kad procveta ja imam i cvetne stapke i listove, 2 godine vas može hraniti ova jedna sadnica koju ubacite u saksiju. Dakle, uvek morate da razmišljate o toj rentabilnosti. O svemu ovome sam inače pisala u nedeljniku broj 44 i imate zaista ovu epizodu koju sam najavila i priču o balkonskom uzgoju, tako da ako želite i da čitate pored ovoga što gledate, to možete pročitati u nedeljniku. Sada ću ubaciti ovu sadnicu, sve je spremno, imam sadno gnezdo, samo ću napraviti malo dublju rupu i trudim se što dublje da ubacim ovu sadnicu. Dakle, ova sadnica ide do ove visine jer to je lisnati kelj, tako da je prva kultura u ovoj saksiji ubačena. Svako ko prati program Trag biljke sada ima dosta rasadnika, a ova zimska zona, bez obzira da li je na balkonima ili na otvorenom polju, sastoji se iz majskog i julskog rasadnika. Malopre ubacila sam kupusaricu iz majskog rasadnika, mada lisnate keljove možemo da ubacujemo iz julskog rasadnika zato što se i u julskom rasadniku seju. Takođe, ovo vam je tu negde i poslednji poziv za postavku julskog rasadnika. Možete da pogledate sve naše prethodne epizode koje se odnose na rasadnike, jer imamo granični rok. Rok je 15.8., ali još plus nedelju dana imate za postavku julskog rasadnika, posebno vi na balkonima. Na balkonima zaista imate mnogo veću šansu, jer su to zatvoreni sistemi koji se lako mogu zaštititi. Prema tome, slobodno obavite setvu svih ovih kultura o kojima sada govorim, jer možete da postavite
postavite ovu saksiju. Čisto ako vas inspirišemo ovom samom epizodom, možete ovu saksiju da postavite bez obzira što u ovom trenutku nemate niti jednu sadnicu. Zašto sam ovdje? Ovdje sam da bih uzela sadnice repe i rotkve, jer ja sam izabrala da tu budu repa i rotkva u kombinaciji sa kupusaricama. Jako se dobro podržavaju. U pitanju je razlika u afinitetu rasta, jako dobro sinergetsko dejstvo zaštite. Prema tome, sama repa i rotkva jako dobro štite kupusarice od napada leptira i ta kombinacija će biti pre svega rentabilna za jednu saksiju zato što će i repa i rotkva mnogo brže završiti svoju vegetaciju i kad njih izvadimo oslobađamo prostor za dalje. Znači ja uzimam prvo jednu sadnicu repe i jednu sadnicu rotkve, zato što su to sadnice koje se obavezno šišaju pre presadnje i o tome je sada reč. Sadnice repe i rotkve se obavezno šišaju pre presadnje. Potrebno je da skinete sav višak listova, kao što sad ja radim, ovo je dovoljno da ostane. I takva sadnica se obavezno prima, isto se odnosi na blitvu i cveklu. Sa leve i desne strane kupusa nalazi se repa i rotkva, nije bitno iako im rotirate mesto. I vrlo se jednostavno ubacuju onda kada je sve spremno, ošišane su. Sada ću samo malo da navučem ovo seno koje mi je ostalo i ova linija je sada završena. Ovo je praziluk iz majskog rasadnika, potpuno je spreman za presadnju, uveliko ga presađujemo baš na otvorenom polju, a sada u okviru ove analize idu dve sadnice. I evo izabraću ove školski primjer sadnica koje se ubacuju. Ove sadnice se obavezno šišaju, skraćujete koren, skraćujete ovako sadnicu i one su spremne za presadnju i idu u isto gnezdo. Jedna sadnica ide sa ove strane, druga sa ove. Nemojte misliti da će smetati kupusarica rastu praziluka. Prvo praziluk se redovno šiša, drugo u ovoj kupusarici se redovno skidaju listovi. Od sadnica sada ubacujemo cveklu. Evo, nećete verovati koliko se šiša cvekla. Ovako. Dovoljno je da vam ostane samo ovaj mali srednji listić i to je sasvim dovoljno za presadnju. Cveklu ubacujemo na ovu poziciju. Što se blitve tiče, ovo je inače moje seme koje je skinuto sa crvene blitve. Malo se izmiksala, znači nije ono potpuno crvena, ali samo sam skinula seme sa materinske biljke, postojala ovde i evo već imam sadnice, u pitanju je julski rasadnik. Ponovo ovu blitvu šišamo. Pogledajte koliko joj skidam listova i skinuću i ovaj. Ovakva blitva vam se automatski prima. Blitva ide u ovaj ćošak. Vidite kako se naša saksija već puni. Već imamo repu, rotkvu, cveklu, kupusaricu, blitvu i dva praziluka. Što se salate tiče, možete da radite direktnu setvu ili presadnju. Ja sam radila direktnu setvu u okviru sistema za jesenji brzi uzgoj i dobila sam puno sadnica salate, to mi je bio cilj, tako da ću ja sada da prebacim jednu sadnicu salate u taj ćošak. Da bi se što pre primila, skratit ću ova dva malo jača lista i ovako sadnica je spremna za presadnju. Sadnicu ubacujem u njen ćošak. Sada nam je ovdje ostalo da ubacimo seme spanaća. Ovo je sasvim dovoljno. I seme rotkvica koje ide u ovaj drugi ćošak. Trudite se da što ređe to sejete. Dovoljno je ovako malo semena. I sada je naša saksija na prvu ruku odrađena. Preko toga ide sada centimetar suve mešavine, ali pre toga moram da vam skrenem pažnju da je spanać u ovoj situaciji glavna kultura, zato što preko zime možemo stalno da ga režemo. Na balkonu recimo možete imati 7 rezanja listova sa jedne setve spanaća. Sada kada sam stavila seme, ubacila sadnice, dodaću centimetar suve mešavine preko svega. Nema veze što su ovo na neki način gnezda permasaksija, zato što sam ja radila delimično punjenje kao da su u pitanju perma modeli. Ipak ću sve da pokrijem centimetrom suve mešavine. Oko sadnica preko semena dodajte oko sadnica.
Na taj način će se lakše zadržati vlaga, manje će se gubiti vlaga i ove sadnice će vrlo brzo da se prime. Sada ide zalivanje i setva u ovoj saksiji je gotova. Kao što ste mogli da vidite, ovo je realno vrlo mala saksija. Ovde bi mogla da stane jedna kultura, recimo jedna kupusarica, ali ja sam vrlo mudro iskoristila ovu saksiju za jedan miks kultura, tako da svi vi koji ste na balkonima i koji zaista u tim svojim saksijama berete veliku količinu hrane, možete ovom dinamikom da imate još veću berbu. Izuzetno cenim vaš napor da hranite svoju porodicu zdravom hranom i zato stalno smišljam nove sisteme koji mogu da vam omoguće da na lakši način proizvedete veću količinu hrane. Jer ovde će rotkvice da završe svoju vegetaciju. Kada uberete rotkvice, recimo tu možete da ubacite mladi luk, odnosno crni luk za mladu berbu se uvek može ubacivati. Sa strane imamo rotkvu i repu koji će završiti svoju vegetaciju, pa recimo tu možete da ubacite po šaku graška sa jedne i sa druge strane. A sa ove strane salata će završiti svoju vegetaciju. Možete novi turnus rotkvica da posejete. Prazi luk vam ostaje za sada kao malo kultura duže vegetacije, blitva vam ostaje kao trajna kultura jednako kao sam kelj. Znači, jako je važno da u jednoj saksiji imate bar dve kulture koje će biti rentabilne, koje će vas trajno hraniti. U ovoj saksiji to su blitva i kelj koji će vas hraniti naredne 2 godine. To je sve za današnju epizodu. Ono što vam još moram sugerisati jeste redovno zalivanje ovih saksija. One su zatvoreni sistemi i morate da ih zalivate svaki dan. S druge strane, kada je u pitanju dohrana, ako ste ispratili punjenje ove saksije, dohrana vam uopšte nije potrebna. Ako ima dovoljno stajnjaka, ova saksija može da izdrži sama po sebi bez ikakve dohrane do naredne sezone. Kao što sam rekla, o ovome sam govorila u prošlom nedeljniku. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu. Ako ga još uvek ne dobijate, možete se prijaviti putem linka koji će biti postavljen u komentaru ispod ove epizode. A sad vas sve pozivam da pogledate ovu playlistu. U pitanju je playlista Balkon Bio Bašta gde vam može biti inspiracija za neke nove ideje.